interese da pošaljete školi dokument zavoda, ako nije problem, koji su oprečna mišljenja izrečeni. Dakle, treba nam taj dokument i ove stare koji imamo od zavoda da bi pokazali da su ta mišljenja oprečna i vi bi trebali da tražite treće mišljenje Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture. Ovu dopunu smo napisali da bi pomogli vama, jer smo vidjeli da ste izloženi neverovatnoj medijskoj kampanji i da ste pod užasnim pritiskom. I još jednom vas pozivam, ne odustajte. Prepoznali ste javni interes, ostavite ono kako je u predlogu. I da vas pitam, hoće li biti povučen ili neće, da li sad znate? Da li će ono ostati planirano kao javni interes? Ne možemo da se izjašnjavamo, slušamo vas, znači nije još rešeno. Ako nije rešeno, što znači da onaj ko je ovo napisao da je rešeno, treba dobro da razmisli kakve izjave piše po Instagramu. Nema ga na sajtu grada. Nemojte se igrati sa nekim saopštenjima ko ja hoću da prozovem. Jer ovo smeta, nije u redu. Da se neko potpiše kao gradska uprava i stavi ga na saopštenje, da sad ne čitamo u detalje. Ovo, nastavnik srpskog iz škole. Ovo bi nastavnik iz srpskog jezika iz škole, jako, bilo bi crvene olovke. Dobro, znači, nije još rešeno. Može još jedno pitanje, hoćete li istrajati i odbraniti javni interes? Nemojte nas sad dovoditi ovako da se izjašnjavamo. Dobro, izvinjavam se, ako sam pretjerao.